Kaže pravna, od ovog trenutka sve što kažete može da se koristi protiv vas. Da, otprilike tako. Pa to je ono što ja znam sa filmova, da to tako obično ide. A sad to, ova titula žena pod istragom može da stoji, ali ne mora. Nisam baš srećna što je to bio povod da dođem ovde, ali dobro. Dakle, za one koji eventualno ne znaju, glavni odbor Socijalističke partije Srbije tužio je vas i redakciju Duge. Dakle, povod je tekst u kome se prema ovoj optužbi dovode u vezu socijalisti i podzemlje Beograda. To je objavljeno pre dva broja u Dugi. I svi su onda mislili da gledali su sledeće Dugo, šta će se dogoditi sa Dadom Vosinović. Dade Vosinović nastupa sa novim člankom, ja mislim, od prilike četiri strane, istina o Arkanu. Na šest. Pa ajmo odmah ovako, dakle, da li vas je uplašila ova optužba? Pa ne, nije me uplašila, samo me iznenadila. Ja sam slučajno to čula, nisam gledala taj dnevnik. Kada se moja malenkost pojavila u toj emisiji, javili su mi posle telefonom i bila sam iznenađena. Posle sam pokušavala da se prisetim koji sam ja tekst, pošto mi nisu dobro prepričali, koji sam tekst pisala u kome se pominje Socijalistička partija Srbije. Ali zaista, taj tekst inkriminisani, u njemu nema pomena uopšte Socijalističke partije Srbije. Tako da sam posle toga bila suočena s tim da se branim čak od napada, da je to sve uigrano, da zapravo mi dobijamo na taj način besplatnu reklamu, jer zaista imali smo od toga koristi. Duga je planula, tražio se primerak više i sve u svemu jako je dobro uticalo na našu prodaju. Nekad je to bilo dosta zastrašujuće, pričaju ljudi kad se nečije ime čuje u drugom dnevniku, pa još u tom kontekstu kao optužen za neistine. Ja imam utisak da se stvari promenile, ali ono što me zanima, to je recimo ovaj poslednji tekst o Arkanu koji, dakle, sledi posle te optužbe. Ljudi se pitaju, otprilike ništa u tom tekstu nije novo. Uglavnom su to stvari koje se znaju o Arkanu, ali nekako ljudi misle i tako osjećaju da nisu baš oni ti koji treba da to izbacuju na video pod svojim imenom i prezimenom. Šta je to što vas tera da baš vi preuzimate na sebe, da se kaže, eto, Dada Vojsinović je rekla da je Arkan to, to i to, a znaju, ne znate to samo vi. Šta vam to treba? Pa, meni je to posao. Pa ne, meni to ništa ne treba ovako privatno, meni to treba profesionalno. Prosto, moje je da nešto dokumentujem. Ako se priča o tome da je Arkan ovo i ono, onda je moje da sednem jednostavno na osnovu dokumenta koji su mi bili pristupačni i da napišem da on to zaista jeste, jer mislim da o tome treba pisati, treba pisati argumentovano i da o tome treba da se zna. A na osnovu čega se ne treba plašiti? Kako se ne plašite? Ne znam kako to da vam objasnim, jednostavno se ne plašim. Zaista, ja sam čula te priče i ta nagađanja da neko iza mene stoji, jer mi smo u nekoj opštoj paranoji svi, tako da stalno postoje te teorije da neko nekome nešto daje, pogotovo u ovom poslu, da meni te podatke dostavlja policija i tako dalje. Ja mislim da je moj potpis uviše skup da bi ga ja iznajmljivala tek tako bilo kome. Neki kažu da se recimo takvim tekstovima ostvaruje dupli efekt. Dakle, s jedne strane kažu ljudi Dada Vosinović je hrabra, evo napisala to i to Arkanu, a s druge strane efekt da kad se pročita to sve na četiri strane, se onda ljudi stvarno uplaše i kažu on je stvarno opasan čovek. Tako je samim tim ispada da radite i tu varijantu. Da obaveštavate druge da se klone i ne pominju baš to ime ako nisu u velikoj nevolji. Pa ja ne, ja mislim baš da treba jednostavno pisati o tome da bi na neki način neko probio led. Jer znate, mislim, tako se lako formiraju sad likovi tih nedodirljivih. Znate, i onda ako niko to ne uradi, niko ne pokuša, ja se Arkana zaista ne plašim. Niti se plašim bilo koga zato što imam zaštitu samim tim što sam to napisala. Meni sad kad izađem iz studija, ako padne saksija na glavu, može da se dovede to u vezu sa tim.
Imam zaštitu. Samim tim što je to javno objavljeno, ja imam zaštitu. A zanimljivo je da ste vi pre godinu dana od prilike od ovog zvaničnog udruženja novinara dobili nagradu Svetozar Marković za ratne tekstove, dakle za ratnog novinara i ratne izveštaje. Sada ste tuženi od glavnog odbora Socijalističke partije Srbije. Koliko vam se to čini u raskoraku? Pa čini mi se u raskoraku, zato što sam se u oba slučaja bavila aktualnim temama. Kad je počeo rat, ja sam zaista otišla među prvima da vidim šta se tamo dešava i godinu dana sam odsedela po raznoraznim frontovima i za to sam dobila nagradu. Sad je aktualan kriminal. Krenula sam da pišem o tome i za to sam dobila tužbu. Tako da je to za mene apsolutno kontradiktorno. Ali postoje recimo i ta teza da ova optužba se zapravo ne odnosi na taj tekst o kriminalu, nego da se odnosi na intervju o Milanu Babiću koji je izašao neposredno pred izbore i da ste za to kažnjeni. Koliko vam se to čini prihvatljivo? Pa da vam kažem, ja mogu samo da nagađam, zato što zaista navodi, zapravo to što je publikovano u dnevniku, to nije optužnica, to je najava nekim groznim, ružnim, arhaičnim rečnikom ispisano nešto u stilu aluzija, ne znam, neprofesionalnog rada, zloupotrebe, slobode novinarstva i tako dalje, gomila nekih takvih kvalifikacija. Tako da, pošto ja u mom tekstu zaista ne vidim ništa od toga, onda mogu samo da nagađam zbog čega sam kažnjena, šta se to nekome nije dopalo. Jer znate, u tom tekstu inkriminisanom se pominje samo konkretno ime Bora Jovića kao akcionara. Ja nisam znala da je to ružna i pogrdna reč. Ja sam time htjela prosto da pokažem da socijalisti nisu više komunisti, da se oni odriču komunizma i da hoće da grade neko novo društvo. Zbog čega bi izraz akcionar bio pogrdan? A između ostalog se pominje veza Radmila Bogdanovića i gospodina Sokolovića sa Beogradskim podzemljem. To vam se ne čini kao... Pa znate kako, da vam kažem jedna stvar, dok sam pisala taj tekst, mislim da to uopšte nije sporno. Svaki pravi policajac će se čak i dičiti time da ima dobre pozicije i dobre veze u podzemlju i da ga podzemlje ceni. Jer pravi policajac ne može da funkcioniše bez pravih izvora informisanja podzemlja. Tako da ne mislim da je to. To je jednostavno njihov princip rada. To tako mora.